Visoke temperature, letnje sparine i velika vlažnost vazduha nepovoljno utiču na sve ljude. Da ovakve vremenske prilike deluju na zdravlje ljudi i to posebno na kardiovaskularne bolesnike, potvrdili su nam i u Domu zdravlja Obrenovac. Promjena pritiska i promjena temperature spoljašnje utiče na naše krvne sudove. Naravno, kad je velika temperatura, onda se krvni sudovi prošire. Čim se prošire, pritisak pada. Čim pada, oni se loše osjećaju. Zasigurno znam da stariji ljudi ne uzimaju dovoljno tečnosti jer prosto im je, ne traži mi se ili već šta, kakav razlog oni iskoriste za to da pričaju šta im smeta, šta im ne smeta i ostale stvari. Oni uglavnom trebalo bi sebe najbolje da poznaju i trebalo bi da po tome postupaju. Do problema dolazi kada pacijenti ne uzimaju redovnu terapiju, ne mere krvni pritisak, a zatim tako nepripremljeni izađu na toplotu. Oni ne shvataju da, recimo, lek za pritisak ne utiče samo na pritisak, nego utiče i na srce. I moraju zbog toga, ja u stvari idem na tu, kako se zove, soluciju, da im kažem da ne smiju prekinuti lek za pritisak da piju zato što će im srce oslabiti i oni se uvek za to uhvate. Uglavnom moraju da nivelišu uzimanje svoje redovne terapije, ne smiju da je prekidaju, naravno, bez dogovora sa doktorom. Moraju da uzimaju dovoljne količine vode i da se ne šetaju po suncu, znači ako ne moraju od 10 do 6 popodne da ne izlaze na suncu. Lekari upozoravaju da je pored starijih među srčanim bolesnicima svake godine i sve više mladih ljudi, a razlog toga pored naslednog faktora su i nezdrave životne navike. Načina kako mi radimo, jedemo, spavamo, koja je to brzina i koji je to pritisak i koliko sve s nogu radimo, i moraju na krvne sudove mora da se odrazi. Mislim, pogotovo što i taj faktor psihički je izuzetno značajan u celoj toj stvari, a mi smo svi pod stresom, apsolutno, od mlađih do starijih. Lekari podsjećaju pacijente da brigu o zdravlju srca počnu da vode na vreme, kao i da ne zanemare prve upozoravajuće simptome. Uglavnom je glavobolja, uglavnom je nedostatak vazduha, nekad visok pritisak mi da jak bol u grudima, tako da to su neke stvari na koje treba da obratimo pažnju, ali najpametnije i najbolje je da se bar jednom godišnje javite svom lekaru da vam obavi taj preventivni pregled. Od 35. recimo svake dve godine sigurno, do 40. i neke, a posle toga svake godine. Od bolesti srca i krvnih sudova u Srbiji svakoga dana umre oko 150 ljudi. Dobra vest je da se rizik od ovih bolesti može kontrolisati zdravim životnim navikama, kao što su zdrava hrana, redovno vežbanje, prestanak pušenja i konzumiranje alkohola u umerenim količinama.